Ja znam zašto igram u ovoj predstavi i svaki put sam ushićena i veoma, kako da vam kažem, uznemirena kad treba da kažem rečenicu. Ali vi mladi koji ste završili fakultete sa najvišim ocenama, niti znate gde, niti znate šta da radite. To je moj lični razlog, to je moj krik onima koji u pozorište ne dolaze, ali ja sve ovako misleći možda će neko da čuje. Znate, pozorište mora da bude subverzivno u odnosu na vlast. Pa i mi kričimo s ove strane neke naše istine. Oni su verovatno pomislili da ćemo se mi samo baviti jednopolnim vezama kroz ovaj komad. Grdno su pogrešili. Ima tu još mnogo važnih, čak, izvinite ljudi, važnijih tema koje se tiču ovog trenutka. Na tome sam zahvalna gospođici Saši Milović-Davis. Ona je dopustila da mi u ovom komadu pročitamo ono što želimo da kažemo. I to mislim da je strašno važna stvar u teatru.